I kada ovako generalno sada posmatramo da nema one pirotske privrede, nema one snage ekonomske, kakav zaključak možemo iz svega ovoga da izvedemo? Šta je zapravo, ko je grobar srpske, odnosno pirotske privrede? Pa prema onome što smo mi u sindikatu do sada sagledavali i razmatrali, ipak su zakonski propisi, odnosno država je glavni, po nama glavni krivac za sve ono što se dešavalo u srpskoj, a i pirotskoj privredi. Da su zakonski propisi, jer ja se ne sećam da je neki zakonski propis donesen, a da kasnije pokretanjem inicijative Ustavni sud konstatuje da su te odredbe neustavne. Evo i sada je Ustavni sud proglasio neustavnu odredbu zakona o privatizaciji član 20 u kome se kaže da od dana donošenja odluke o restrukturiranju do dana okončavanja restrukturiranja, najkasnije do juna 2014. godine, nad subjektom privatizacije, odnosno nad njegovom imovinom, ne može da se pokrene izvršni postupak, odnosno nijedan postupak kako bi se poverioci namirili. Ustavni sud je početkom ili krajem prošle godine, tačnije sredinom novembra, proglasio ovu odredbu zakona neustavnom. Koristeći zakon o Ustavnom sudu, on ovu odluku nije objavio, ali je konstatovao da u roku za 6 meseci, znači već za 15 dana, ova odluka stupa na snagu i onda će poverioci prema preduzećima o restrukturiranju moći da sprovode izvršna rešenja, da plene imovinu, da blokiraju žiroračune, ako se po meni u međuvremenu ne desi, jer očekujemo sada u nedelju formiranje nove vlade i ja mislim da će nova vlada brzo reagovati i da će bar na neki način uspeti da izmeni ovaj propis i spase ova preduzeća koja su u postupku restrukturiranja od grabeži i od faktički rasturanja i ovih preduzeća, i ako nam Svetska banka kaže da mi treba ovaj proces da što pre okončamo, ja mislim da vlada treba, novo izabrana vlada treba da zatraži nekakav ustupak od Svetske banke da se ovaj proces u restrukturiranju odloži bar do kraja godine i da neka preduzeća, a među njima je i 1. maj, planirana su za prodaju, odnosno iznalaženje novih strateških partnera, kako i ovo što je ostalo ne bi faktički ugasili.